Ujedno ćemo ispoštovati i pokazat ćemo svoje dosadašnje radove, rukotvorine koje su naša sekcija radila za vezanje i pletenje, znači razne kape, razne čarape, razni ostali modeli. Biće prikazan da se vidi da sve ono što mi radimo do sada. Također, biće jedno malo, ajde kažemo, nije cilj ovdje neka večera, ali je cilj da ljudi dođu da ipak nešto pojedu, da malo nešto popiju i da se malo razonode. U tom cilju smo mi obezbedili određenu muziku i određeni primjereno toj situaciji, da to ne bude kao ličko prelo, nego muzika primjerena situaciji slave. Tako da će svi oni koji stari i mladi imati mogućnosti, stari imati mogućnosti da pričaju, a mladi imaju mogućnosti da se malo i provesele, da malo zaigraju, da se malo druže, da se malo vide. U ovome vremenu otuđenja, vremenu informacijne tehnologije, kad se malo vidimo, više se vidimo na Skype-u nego u životu.